Da kompletiram ovu temu, pošto rekao sam, bili ste član antiratnog pokreta 30, dakle, borili ste se za autonomiju kao instrument za bolji život, ali ste i danas promoter tog sistema vrednosti, antifašizma, socijalne jednakosti. Socijalne pravde. Socijalne pravde, joj hoću pogrešiti, bratstva i jedinstva. Nećete pogrešiti. Star je naziv, ali nije to ništa. Danas to pokušavaju da zamene jednim trapavim nazivom suživot. Mm-hmm. Ali suživot je život jedni pored drugih. To je potpuno pogrešno. Mm-hmm. Zbog toga što kad su jedni pored drugih, to se vide u Južnoj Africi. Ja nikad nisam mogao da razumijem do kraja šta je rasizam. Šta je rasizam u punom smislu te reči. I uvek su mi u glavi bili ovi, ne znam, Ku Klux Klan u Americi, pa ne znam, idu sa belim kapuljačama i vešaju crnce. To bi nekako bilo rasizam. Ne. U Južnoj Africi sam video šta je rasizam. A to je, bio sam tamo u nekom prilici i jedan mladić crnac je nešto pomagao, bio na kamionu i padne, u toj našoj grupi gde smo bili, padne i očigledno se teško povredi, jer su ga bez svesti sa očigledno slomljenom rukom odneli. Ja sam sutra pitao ove naše domaćine, belce, šta je bilo sa onim momkom koji je slomio ruku. Oni su se uspaničili. Ko je slomio ruku? Kako mi to ne znamo? Pa kažemo, onaj momak što je pao s kamiona. Ko je pao s kamiona? I kad sam ja njima objasnio, u tom trenutku se ja o njih setio. Vi mislite na onog crnog momka? Ja kažem, da. A siguran sam da je u redu. Hoću da kažem, oni uopšte nisu mogli da shvate da mene interesuje šta se desilo sa tim mladim čovekom koji je crnac, koji je slomio ruku i ostao bez svesti da leži tamo na asfaltu, jer jednostavno njima je šta, pao crnac, dobro. Mislim, kako da kažem, to je suživot. Ja ne pristajem da živim u suživotu sa mojim susedima, samo zato što su druge nacije ili vere. Amin.